Da li se pravilno kaže River Plata ili River Plate? Odlično pitanje, zato što neki stariji ljubitelji fudbala i u mojoj okolini iz profesije insistiraju na tome kako sad River Plate bila je River Plata ceo život. Pa Rio de Plata je reka i taj deo tu oko Buenos Airesa po kojem je nekad tamo neka frakcija osnovala klub, ali pod engleskim imenom jer Englezi svuda imaju upliv. I sami Argentinci, ne postoji čovek koji kaže River Plata. Sami Argentinci klub zovu River Plate. Kao što je Boca Juniors kod nas, ako njih ne postoji slovo J. Dakle, to je neko umekšano Ž, Boca da. Juniors. Sad kad bismo bili sitničavi, River Plate, Boca Juniors, ne postoji špansko duplo L kao L. Villalba nije Villalba, to je možda u Madridu i u Španiji, to je Višalba, ne mogu da vam objasnim. Posebno regija Buenos Airesa, ne grad, pošto Buenos Aires je grada, pokrajina je cela i većina klubova dolazi iz te regije. Najbogatija je i argentinski, španski je drugačiji od španskog. Malo sam čitao nešto o tangu, pa sam čak naišao na nešto što se zove, pravac u španskom jeziku koji je specifičan za Buenos Aires, kako se grade rečenice, kako se grade vremena, a kako se gradi liga, gradi se od centra pa na šire. I danas smo imali, odnosno sinoć sam te slušao kako prenosiš utakmicu u kojoj su dva kluba iz predgrađa, dole ka jugu, jedan i drugi, bi se borili za titulu u velikom finalu da nije rešena 31. marta. Pa evo, reci mi, kako se zove drugoplasirani tim u argentinskom prvenstvu? Defensa i Justicija, odnosno odbrana i pravda u bukvalnom prevodu. Klub koji spada među mlađe, ono, tek nešto više od pola veka postojanja, i klub koji radi po sistemu reciklaže. Dakle, sposobna uprava, menadžment, limitirana sredstva, ali fenomenalno se skautiraju oni prekobrojni u velikim klubovima. Ovde dobiju ulogu vođe ili stalnu minutažu koja im da priliku da se iskaže. Vrlo dobro ukomponovan tim. Sebastian Becasese, koji se ponovo vratio, vrlo zanimljiv stručnjak. Sam Pavel je dugogodišnji pomoćnik. Sam čovjek koji zna mnogo o fudbalu i čovjek koji, čini mi se, ima malo više integriteta i karaktera od nekih drugih trenera. Zašto se sad vraćam? Svetsko prvenstvo, kad se digla ona buna među igračima, kad su diktirali San Paoli u spisak, Becasese je bio prvi spreman da ode. Međutim, onda su ga Scaloni i San Paoli zamolili i umirili da ostane i tako dalje. Bio je blizu da preuzme San Lorenzo, međutim, vratio se prema mišljenju velikog trenera Menotija njihovog. Najbolji argentinski trener se vratio u ligu, Jorge Almiron, on je preuzeo San Lorenzo, pa Becasese čeka na oko novu priču. Kažu da pregovaraju s njim da predloži ugovor, ali... Ovo što je uradio sa klubom koji ima stadion od 12.000 mesta, to je neki, ajde kažem, čukarički. Je li mogu da povučem tako paralelu? Ajde da kažemo sada može, zato što verujem da su dobro uređeni, ti momci primaju plate i tako dalje, ne mogu da garantujem, ali finansije su veliki problem. Imaju četiri strance, imaju, ali su svi stranci Južnoamerikanci, da. Govori se isključivo na španskom jeziku. Dobro uređen sistem, nema velikih zvezda, talenat je taman koliko treba, veliki radnici poštuju njegovu reč, zato su i dogurali tako potpuni hit prvenstva, ali vidjet će se na proleće sledeće godine boljka argentinskog fudbala. Ne postoji klub sposoban da izdrži bitku na više frontova. To podrazumuje River i Boku. Videlo se na kraju 5 i 7 bodova za ostatak. Ne može to da se izdrži. Zato i Racing, najbolja ekipa u državi, nije najbolja. Da se sada izdvoji da budu u istim uslovima, River i Boka imaju bolje timove, ali Racing je ispao brzo iz Sudamerikane, nije bio opterećen, mogao je da se fokusira samo na prvenstvo, dobro je gurao u prvom delu sezone i kvalitetan je tim. Eduardo Cudete je takođe dobar trener. On je 2,5 godine tamo, Popek je na 7. i sada na 1. mesto, posle 4 meseca u Meksiku, da li se tamo nije snašao ili ga je vratio poziv iz Argentine? Pa i vratio ga je poziv, ali Argentinci u Brazil i Meksiku idu zbog para. I neretko im nedostaje, neću joj kažem, radne etike i motiva da tamo zablistaju, ali ne poklope im se kockice. Nema toliko razumevanja i strpljenja za njih i brzo se vrate nazad. Oni koji ostanu, kao što je Andres D'Alessandro, recimo, Internacionalu, su zaista uspeli da se aklimatizuju na okruženje, da pronađu pravi moment i postaju legende u omraženom Brazilu ili tako dalje. Eduardo Cudete je radio sjajan posao sa Rosarijom. Rosario je osvojio sad kup sa Edgardom Bausom, koji je otišao među vremenu, to je jedna sjajna fudbalska sredina, ali Rosario je sa Cudetom izgubio dva finala kupa, prema objektivnim, nepristrasnim izveštačima, oba puta je oštećen od strane Rivera i Boke, od strane sudija,
I Eduardo Cudet igrao četvrtfinale Libertadoresa sa Rosarijom koji je realno bio projektovan da završi takmičenje u grupnoj fazi. Šta hoću da kažem? Dobar trener. Lisandro Lopez, čovjek koji tera trenera iz Racinga, 17 golova u sezoni, pomoć stiže Cvitanić Cristaldo, neki talentovani vezni futbaleri provereni, afera zvana Ricardo Centurion, tu je, nema ga, bez njegovog talenta su osvojili titulu, Sigali koji je vaskrsnuo posle epizode Dinamo Zagreb i tako dalje, neki ljubimci Eduarda Kudeta iz ranije ere, sve se sklopilo, dobri stranci, uprava koja onako dobro radi, Viktor Blanco koji je našao zajednički jezik, Lisandro Lopez, Eduardo Kudet, Diego Milito, to uopšte nije lako. Da kažemo za one koji možda slabije prate, Racing je jedan od pet velikih klubova u Argentini, 18. je titula u pitanju, jesu neke od titula uzeli uz pomoć ministara iz Peronove vlade. Svašta ima tu. Čitali smo o tome i kako se, zašto se stadion, zašto se cilindar zove Peron, ali to je zaista fudbalska sredina i 55.000 mesta ima na tom stadionu, malo ko ima veći u stadionu u Argentini, tako da nema dileme oko toga da li je veliki klub osvojio ovaj titulu. Kako ne? Racing je prvi tim koji je osvojio Copa Libertadores iz velike petorke. Racing je bio najuspešniji u toj predamaterskoj, odnosno predprofesionalnoj eri, pre 30. godina prošlog veka. Dominirao je. Racing, ne mogu da kažem sada da su fanatični Racingovi navijači od Independientovih, ali Independiente sa 7 titula klubskog prvaka Južne Amerike je najdominantniji na kontinentu i malo su navijači razmaženi. Ne sad da me niko ne shvati pogrešno, postoji standard neki. Sad oni ne mogu da se zadovolje bilo čime. A ovi su romantičniji i vrlo, vrlo posvećeniji. Nekako, to je baš onako romantika. Zašto to kažem? Diego Milito se vratio iz Intera samo da bi dobio status božanstva. I takvi su, oni neguju svoje idole. Oni smatraju da ko im ukaže takvu počast, a može i dalje da zaradi ne znam koliko inostranstva, on je bog. Diego Milito je uzao tu titulu predposlednju. On je za mene bog, ja sam interista. Ti kažem, taj čovjek najomiljeniji. I sad je sportski direktor. I malo su se plašili u Racingu kako će da bude jedno božanstvo u fotelji, a drugo na terenu. Drugo je sad Lisandro Lopez. To je čovjek koji je oterao trenera. Diego Koka je uzao tu titulu sa Militom. I šta se desi? Ne poklope se priče Lisandra Lopeza i Diego Koke. Koka plaća cenu. Lisandro je nedodirljiv. Juče smo videli. Koreografija 15. minut. On se vratio, najbolji strelac lige, on je moj vršnjak, 83. izgleda starije, ali sad se tu vodi priča koliko on može još da igra, jer sad će veliki izazov biti. Porasli su igračima apetiti. Nisu to sad moralne gromade, svako razmišlja o sebi da se osigura, traže poboljšane ugovore, Sigali je sad tu. Opet, izazov proleće 2020. Koliko Racing može u grupnoj fazi Libertadoresa, gde su brazilski timovi realno mnogo bolji, sposobniji i konkurentniji, uz neka nezgodna gostovanja na 2500 metara nadmorske visine, neki Chile, neki nezgodni mečevi. Pitanje je šta može Racing, ali sad trenutno ovi ljudi uživaju u svojoj bajci. Bajka bi bila i da osvoje Superkup koji njima se izgleda stalno igra fudbal. Evo, oni će sada krenu. Da, to je Liga Kup, da. Superkup, da. Superkup će igrati Boca i Rosario. Šampion i čudno je to sad zvuči, znači imamo već sad šampiona, a prethodni šampion će tek da igra sa pobednikom kupa iz prošle godine. Jako zbunjujuće, ali tako je. Sezona je gotova i kreće Super Kup koji će se igrati do Copa America. Znači oni dragstor jedan koji traje. Oni već par sezona, 4 tima šalju u niži rang, samo 2 ulaze, da bi 20 klubova bilo za 2-3 godine ponovo optimalno, ali se ne zna šta će biti. Da li će biti stara dobra apertura, klausura? 19 kola donosi titulu. Ima vremena, da. Detalje. A sada ide Liga Kup do 2. juna. 20 timova, formirano je 10 parova, dvomeč, prvih 6 odmara. Formira se osmina finala, dvomeč, četvrtfinale, dvomeč, polufinale, dvomeč i onda 2. juna na neutralnom terenu veliko finale. Značaj je dat, dobar značaj. Jer ide direktno u Copa. Copa Libertadores, da. Poražen ide u Copa Sudamericana. Ko ima najbolje navijače u Argentini? Uf, teško pitanje za mene, ne mogu da pričam o tome. Ali ajde da izdvojimo. Sad ću da kažem, od februara 2014. godine ja se bavim argentinskim futbolom i ono što sam mogao kroz prenose da vidim, još uvijek nisam imao tu privilegiju da odem u Argentinu, ono što sam mogao kroz prenose da vidim, Bombonjera je zaista nešto posebno. Znaju navijači protivničkih timova da im traže neke rupe, tamo vide prazne stolice, kao nije vam puna Bombonjera, ali je puna Bombonjera. I kad oni padnu u trans, to je nešto posebno. Ima ih najviše, možda su najponosniji, najarogantniji i tako dalje, ali
tu stvarno neka pasija postoji. Drugo, ono da svako ima svoju stolicu rezervisanu, dolazi svake sedmice i tako dalje. Međutim, toliko je taj lokal patriotizam izražen. San Lorenzo važi trenutno za neku najdomišljatiju grupu navijača i oni su sad nekako trendy, fancy navijači. Zašto? Novak Đoković ima člansku kartu, Papa navija za njih, mnogo poznatih ličnosti. Pojavljaju se u filmu ima. Viggo Mortensen, mnogo poznatih javnih ličnosti iz njihovog show biznisa navija za San Lorenzo. I drugo, YouTube im je pomogao, neke dobre fore su, ono i ulazak na stadion sa bubnjevima i polivanjem vodom i sve. Mnogo stvari imaju oni koji onako uvek su kreativni kada reču o pesmama, obradama i tako dalje. Međutim, evo recimo imam slučaj mog drugara koji je radio u inostranstvu Sjedinjene Države i sreo se sa Argentincem koji navija za Deportivo Moron. To nama ne znači ništa, ali to sad evo da ću vam drugoligaš koji je malo ispod sredine tabele, taj čovek s tim klubom plače, živi, uživa Deportivo Moron. Znači pričamo o drugoligašu koji... I ne postoji, nema on sad drugi kraj, tim koji navija. Kraj. I sad moj drugar, ovo je baš dobra anegdota, moj drugar ga zove i kaže, ovi tvoji gostu igra sam keca. Da bog da pao taj i sledećih 10 tiketa. I dođe 1-1 i ovaj ga vređa. Šta sam ti rekao? Igraš protiv Deportivo Morona. Zašto pričam sad? Lokal patriotizam veliki, fudbalska nacija je ogromna. Meni mističan grad je Rosario. 1.100.000 stanovnika, Newell's Old Boys i Rosario Central. Zašto ti sad ovo pričam? Zato što imaju titula kao jedan velikan zajedno, ali ja sam to saznao, Lucio Ibanez igrao u Zvezdi, ispričao mi je priču da Ever Banega koji igrao za, iz Newell'sa je potekao, igrao za Boku, on ode, to sam već pričao i u prenosima, on ode u inostranstvo, u kogod delu grada, sveta da živi, on se budi da gleda Newell's. Angel Di Maria reši onu finale Lige šampiona, on bude najzapaženiji, to leto on tetovira na svoj list grb Rosario Centrala. Znači, dotako si Zvezde s Real Madridom, ti se vraćaš svoje kolevci tamo. Neverovatna fudbalska sredina. U tom smislu ne mogu da ih klasifikujem, svi su mistični na svoj način, ima stadione koji budu poluprazni, napune se samo kad dođu River Boca i tako dalje, nije to sad tolika fanatičnost i brojnost. Pa dobro, ali kad imaš 6-7 klubova koji se ističu i po kvalitetu i po navijanju, to već, to je liga. Jeste, ovo jeste. Ostalo, Defensa nikad neće imati takve navijače, ali će imati nešto drugo. Jeste, jeste. Trenutno oni, skromna je to prošlost, čak i kad najveći dolaze, ne mogu da napune taj stadion. Sad će neko reći da sam zaobišao River, nisam zaobišao River i to je jedna druga najbrojnija navijačka frakcija i oni su nekako na svoj način zanimljivi, ali njihovo nekako prokletstvo je veliki rezultati, najveći stadion, pa često to ne bude ispunjeno do poslednjeg mesta. Ali oni koji dolaze znaju da stvore fenomenalnu atmosferu. Samo ću da zaokružim priču. Moja privilegija rada u argentinskom futbolu, 0-0, ne sadržajno, ali zvuk koji dopire slušalica nikad ne prestaje. Zavidim ti na to. Tako da, a to je ono zbog čega ćeš dobiti, ovaj, naježiti se i kada je 0-0. Tako. Bukvalno, ovo nije fraza, nisam smislio, znači nekad je dovoljno da pojačam i teton, to mi je dosta. Bilo je potrebno da se premesti super klasiko na drugi kontinent da bi Bernabeu doživio da se na njemu navija posle 100 i nešto godina. Užas. Tako. Pa, bolna tema. Ajde, da, to ću poslije da te pitam. Baš. Naša mala digresija je bila, jedan deo smo preskočili, a tiče se navijača. Šokantno, nemoguće, ne možete da verujete šta je radio navijač. Došao je na proslavu titule sa lobanjom svog dede. Koliko moramo da razumemo kulturu navijanja u Argentini, da shvatimo da to nije ništa, ajde da kažem, šokantno. To nije apsolutno, to je samo jedna simbolika gde se negde precima ukazuje poštovanje. Pa njima je, fudbal je baš način života i onda moramo negde da se identifikujemo sa njima da bismo to gledali kao da je normalno. Ako nas te stvari ne rade toliko, to će nama biti šokantno, degutantno i tako dalje. Jeste malo bizarno kako priča zvuči, ali ja verujem da taj čovjek možda je malo čudniji od svojih komšija, ali njemu je to bilo sasvim normalno, jer tu ljubav je dobio, vjerojatno, od svog dede. Oni su čak počeli da prave klubska groblja pored stadiona, kako? Da bi ljudi prestali da bacaju urne na teren. Tako da, sakranjivali su ih u bakljadi. Tako, mora da se nađe način kako da se to reši, da ipak ne bude to potpuno bizarno, ali režiseri u Argentini imaju sjajan moment da puste publiku.
I neretko, pored toga što forsiraju te prirodne lepote, odnosno dame, mi ćemo videti bukvalno strukturu 7 od 77, nije bitan pol, nije bitno ništa. Ti ljudi su iz svih sfera, u zavisnosti gde sede. Ako je neko baš, da znam, dobro stojeći, neće ga snimiti kamera, možda će biti pored predsednika Boke Rivera i tako dalje, ali iz svih sfera. Fudbal kao način života, sad izlizana fraza, neću vam ništa novo reći. Ali ako mi to barem malo ne osjećamo tako, bit će za nas čudaci. Ovako, ne. Ovaj, tajna u njihovim očima, argentinski film. Ima scena thriller, na stadionu zašto San Lorenzo. Racing. Racing je u centru, jer momak koji se nalazi u epicentru kao kriminalac je navijač Racinga. A to je snimano u periodu kad je bila ta njihova dobra era, pa su se za njih vezali. Ali, hoću da kažem, ne može da prođe da se ne uvuče fudbal u priču. Zlatna palma Kanskog festivala. Tako sam i saznao za film. Ja sam propustio taj detalj, ali sam ga odgledao tri puta. Ja, dva ili tri puta sigurno. Ali scena je fenomenalna. Pomenuo sam u prethodnoj epizodi taj film. Na tvoje mesto je sedeo brat Marka Pantelića, Marko Mak Pantelić, koji je glumac, i pričali smo o fudbalu i filmu. I meni je ta scena kad, eto, mislim, film nema veze sa fudbalom na kraju krajeva. Ne. Ali ima, jel tako, ovaj, ima veze. Njima je stvarno to toliko bitno. Na svetskom prvenstvu u Rusiji sam sretao, ja mislim da nisu postojali navijači učesnika koga nisam sreo negde, na ulici, u kafiću, na aerodromu, na autobuskoj stanici ili bilo gde. Postoje Argentinci i postoje svi drugi. I u priči, kada sam se vratio u Beograd, pisao sam priču o 10 najjačih utisaka, oni su bili na drugom mestu, visoko, ne znam, možda sam me malo preterao, ali ja sam zaista video tužne ljude. Oni su bili potreseni, to nije isto. Mi ne doživimo to tako isto. Mi razgovaramo o tome. Brazilci su razgovarali o svojim porazima. Hrvati su vrlo racionalno, onako, osim ako u tom nekom prvom stanju strasti zbog gola ili pijanstvu prve noći posle plasmana u finale, oni su vrlo isto onako trezveni, razgovaraju u koje su nam šanse, ovaj nam je bio slab, ovaj neće igrati, da li će imati Modrić, ovaj, da li će imati snage posle trećeg produžetka u nizu. Argentinci ne razgovaraju uopšte. Znači, oni završe utakmicu, oni su u stanju hipnoze, ti njih vidiš na autobuskoj stanici ili željezničkoj stanici, oni leže, devojkama daju neke prostirke da imaju, momci spavaju na podu, spavaju u parku, najčešće nemaju novca ni za što drugo, osim za kartu i put kući, odnosno put do svetskog prvenstva. I takvu vrstu aranžmana koji pretvara pakao za telo, a pogotovo, dobro što si ispalio sam s mini finale, ne znam kako bi izgledalo, koji pretvara, to je, oni uživaju u stvari u svom mučenju, oni uživaju u neuspesima, njima je čak, ti dođeš na autobusku stanicu ili željezničku stanicu, konkretno posle ispadanja od Francuza, i to je bilo nekih 4-5 ujutru, čekamo voz i dalje dan, pošto noć nije pala ni jednog trenutka, i na stotine ih je, na sve strane maltene ih preskačeš, i u jednom trenutku samo jedan počne da peva, i svi počnu da pevaju. I to je maltene jedini put kad ti čuješ razgovor između njih, kada se i ovo ostalo ili se drema ili neko nešto čita ili dvoje razgovaraju tiho. Dok su drugi navijači su više bili kao turisti. Imali su svoje uplaćene stanove, Airbnb-eve, imali su šatlove koji ih voze ovamo namo. Ovi ljudi dvostruka su korist. Gledaš reprezentaciju i hoćeš da vidiš malo, a njih ne, oni zaista, oni žive 4 godine za to, ima toliko love i on će te pare vraćati naredne 4 godine na sledećeg svetskog prvenstva, ali ne želi da propusti. I stvarno su u tome velika razlika u odnosu čak i na druge južnoamerikance. Velika doza autodestrukcije u mnogome što rade, ali ja mislim da burna istorija njihove države, činjenica da nezavisno kao država postoje tek malo više od 200 godina, stalno stanje inflacije, deflacije, gluposti, nestabilnost, sve to nekako njih čini da im treba nešto izvan te realnosti gde je bol posebna i gde je radost posebna. Hleba i igara, nije džabe smišljeno, to je uvreženo u psihologiju, neko je možda nekad smišljao, to će biti klub, time ćemo se zabavljati, onda je neko pametan smislio, ajmo da dignemo to na nivo, da tu ljudima toliko postane bitno da zanemara neke druge stvari. Da ne ulazim sad u politiku, dosta se spinuje ljudima kroz sport, a njih ne zanima to. Da. Da li im je podvalio ili ne, jer su oni to izabrali kao posebnu sferu. I zaista sad, gledajući te terene, prateći to, postoje velikani u drugim državama,
Brazil je aristokratija, oni su malo bahati, nadmeni, ne dozvoljavaju da ih sve toliko pogodi, oni biraju, ako će sada me potrese, sad će me, ovaj ne bira, on je u stanju transa, u stanju ludila. Ja bih voleo da sam posle finala u Madridu mogao da porazgovaram iz pet različitih socijalnih struktura, s pet različitih starosnih doba sa navijačima Boca Juniorsa. Da. Šta bih dobio kao odgovor? Da li bi bilo licemerno, da li bi onda tad licemerno pominjali taj Riverov ispad u drugu ligu? Ili bi jednostavno pričali o bolu i da mi naprave gradaciju koliko je to bol? Kad je Gonzalo Martinez istrčao, kad je ona ušla, kad je sve bilo gotovo. Da im pozavidiš o tome? Pa, ja i dalje hoću da se trudim da je moj lokal patriotizam jači. Jer ja sam rastao u gradu koji ima veliki derbi, koji ima velike klubove. Ja sam prošao tu fazu kada, znaš onaj moment kad si na svojoj tribini i kad vidiš da ona tamo ćuti, a mi smo svi u transu. A onda imaš i onaj moment kad oni kreću, a mi svi ćutimo. To je neprocenjivo. Ko je to prošao, on ostaje veran toj priči. Ali im zavidim negde zato što mislim da smo mi malo u poslednje vreme izgubili identitet, da neke nove generacije ne doživljavaju to na taj način, možda grešim, a tamo kod njih je to opet i dalje puls 120 sve vreme. Ja ne znam šta bi se dogodilo ovde da smo na tri velika takmičenja u nizu, nakon što koliko godina, decenije, ništa nismo radili, plasirali se u tri finala, te finale svetskog prvenstva, finale Copa America, finale Copa America. To su veliki rezultati, s obzirom da od 86. najveći koji je argentinski fudbal i povlačenje Diega i Maradone doživeo, oni su bili toliko nezadovoljni da se Mesi oprostio reprezentacije. Je to paradoks? Pa ili su to oni? Jeste to paradoks, ali to su oni, zato što taj Mesi je njima kugla oko noge. Ceo svet ga voli, svi ga veličaju, svi njegovu igru stavljaju da je jedna od najvećih. Podeljena su mišljenja, a mi znamo da u Argentini nije tako prihvaćen. On u Newell's Old Boysima nije ostavio trag. Kolege u Argentini daju značaj tome kad on svaki put pomene, gledaću Newell's Old Boys, želim im sve najbolje, vratit ću se da završem karijeru. Od toga se prave priče, daje se na značaj samo zbog toga šta je on u Evropi, a ne zbog toga što to Argentincima toliko znači. Da, da se razumemo, ne umanjujem ja značaj Lionela Messi, ali on je za njih nešto drugo. Bliži svakom Kataloncu nego čak i tom stanovniku Rosarija. Nekad će u inat, pa evo Rosario Central, to tako ide, to rivalstvo Rosario Newell's. Neretko se Messi ismeva zato što je Newell'sov. I oni su prvi koji će ga iskritikovati, eto šta nam je doneo taj Messi, nema ništa. I on je njima kugla oko noge zatvorenička. Zato što tolika je jaka njegova aura, možda dal maleni majstor stvarno se toliko pita ili ne pita ili samo pogledom govori, svima su noge nekako uvezane. Da. U ovoj eri Argentina... Ne znam kako da ga... On je težak za upravljanje. Jest, ali oni očekuju njega da on bude taj i klik i sve i da vuče, ne dobijaju njega koliko treba i to je njemu jedna velika, velika praznina da bi bio taj najveći svih vremena. Ali tačno, da li je Icardi potvrda da i dalje tu igrači vode glavnu reč u reprezentaciji? U smislu da jednostavno, kako bi došao selektor i rekao, znate šta, šta je bilo? Bilo je, ne mešamo privatne živote, ovaj čovjek je najbolji napadač kog imamo, najbolji centar kog imamo. Meni je potvrda da oni već dugo godina ne znaju gde teraju, bukvalno je to žargonski. Lionel Scaloni je dobio šansu, verovatno da bi pomirio neke duhove, ali da bi bio lakše za upravljanje na toj poziciji. Claudio Tapia je predsednik Saveza, izgubio je sav kredibilitet, jer na svaku odluku koju on donese, da li je to klubska ili reprezentativna, ide 1000 kritika. Lionel Scaloni je bio pomoćnik Jorgea Sampaolija, dobio je šansu na mala vrata kao vršilac dužnosti, opet je probao 70 igrača kao i dva selektora pre njega, nemaju kostur, nemaju ideju, on nema strahopoštovanje da tom slučajnicom vlada na pravi način. Ova prijateljska utakmica protiv Venecuele videla se da ni on ne može da pomiri razlike koje Messi donosi kao Messi. Da li je to samo do igrača, njihovo prokletstvo je vrlo bolno. Ja verujem da će im se vratiti negde, nekad, kad se manje nadaju, kad budu imali više ratničku postavu nego talentovanu. Tako da... Messi je deo ekipe koja je stasavala i rasla zajedno i koja je jedna od najvećih ekipa u istoriji fudbala, će biti upamćena i kao posledica najprogresivnijeg razmišljanja u istoriji fudbala, odnosno totalnog fudbala. A argentinska reprezentacija je sena onoga što je bila kod Kempesa i Maradone, gde ti to nešto što Messi radi ceo život, maltene, to je autizam već fudbalski, pokušavaš da napraviš za dve nedelje ili nedelju dana koliko oni imaju kad odu na drugu i sad se skupe iz svih
ekipa i trebalo bi da budu kao Barcelona. To ne može, 11 Mesija da imaju, ne bi mogli da postignu to, plus uzavrele strasti, plus ono što su me Urugvajci pričali o Argentincima isto u Rusiji, u jednom onako prilično iskrenom razgovoru s pivota, njihova nemogućnost da sebe sagledaju na pravi način. Ta, oni o sebi misle mnogo bolje nego što pričali, je, pa zaista digresija, jeste. Da. Nije menadžerska priča, ali Pablo Aimar, Ariel Ortega, Fernando Gago, novi Maradona. Nemaju veze po pozicijama i svako je bio novi Maradona. I tog dana, kad je to objavljeno, njegova karijera je bila osuđena da ne bude ni blizu. Kako ne? Mislim, Fernando Gago je verovatno čovjek koji je najmanje pokazao od onoga što je moglo da bude. Ubile su ga povrede i pritisak veliki. Jer ja sam, radeći Boku, video koliko on može da bude kvalitetan. Nije mi on bitan za to, nego to što si ti rekao. Nemogućnost da postaviš stvari realno. Brazilci su aristokratija i oni neće da prihvate. To je malo nadmeno. Ali znaju oni kad udare glavom pod da se pomire sa činjenicom. A ovde, ne. Baš ono što si rekao, toliko će da kontriraju da je to, ne znam, ali taj šarm je mene, odnosno njih kod mene stavio na prvo mesto. Mislim, nisam ja to bitan, ali ja se nadam da kroz prenose baš tu ljubav prenosim iz tog razloga jer su me najviše dirnuli. Kolega Branislav Knežević u redakciji je stručnjak za Brazil i u mnogim stvarima smo se složili. Brazil je ekonomski igrački sada, da standardi Južne Amerike, kakve postave imaju Flamengo, Palmeiras, Gremio, to nemaju Argentinci. Mada i dalje tvrdim da na papiru Boca ima najviše individualnog kvaliteta u ekipi. Što ono Fama zvezda, niko od njih nema zvezdu kakav je Tevez, Benedetto, Zarate, Pavon i ostali u tom smislu, ali nisu, ne mogu da ih prate. Zašto sam sad sve ovo rekao? Jedinstvena Argentina. Jeste. Jeste. Ali između sebe... Ma. Jedinstvena Argentina ovako, kada ih pogledaš... Ma, teo sam da kažem, ne da su ujedinjeni, nego da, su posebni. Da, ali između sebe rat je sve vreme. Ma, mislim, to što se oni kao jedine za reprezentaciju nisu ujedinili nikad. Jer će sad biti predsednik Rivera Rodolfo Donofrio dao dobru ponudu da se igra utakmica reprezentacije na Monumentalu i odmah kreće optužbe. Ugradio se kombinacija Tapija, mafijaš, predsednik i onda neko kaže dajte ljudi, nije bila reprezentacija 5 godina na Monumentalu, prodat ćemo najviše karata, savez će prihodovati i to ćemo uložiti tu i tu. Možda je to laž, ali činjenično jeste tako. Da. Pa onda hoće magiju bombonjere, pa ne dobiju tu, pa se slade Riverovi ovi, evo magija bombonjere, trebalo da se igra tu, tako da... Ne, baš je to, ne znam. Ima šta da se čiti kad je 0-0? Da ne bude sad da sam ja neki kao baš on ultrapoznavalac, ja nisam još imao privilegiju da obiđem tu zemlju. Negde smatram da bi kruna moje novinarske karijere, kogod to sad nekom zvučalo, da ja podbacujem ili da nisam dovoljno ambiciozan, bila bi jedna turneja od 2 meseca da bih napravio niz kvalitetnih dokumentarnih emisija gde bi baš sve to pokušao da prikažem. Ali, naravno, River i Boca su neizostavni deo te priče, ali toliko ima sredina, ta pokrajina Santa Fe, Koloni i Union, odnosno grad Rosario, pokrajina Santa Fe, Rosario, Newell's Old Boys, pa mali Atletico Tucuman, ja volim taj žargonski, kao mali Atletico Tucuman sa severa, jedan stadion koji ono predstavlja, ne znam sa čim da ga uporedim na ovim prostorima, onako jednu ruralniju sredinu gde velikani padaju, ko što je nekad bilo u Santa Fe u groblje slonova, kod Kolona, tako da... Ja ti želim to. Ba, hvala ti. Ja se nadam da će biti jer Fudbalska liga šampiona bi mi došla kao nagrada, ne komentar, ne pričam o tome, nego da odem turistički. A na ovim stadionima da komentarišem, to bi bila zaista privilegija uz mogućnost da s tim nekim običnim i velikim ljudima pričam, da kamera bude tu negde uključena. Samo to. Sasvim dovoljno. To je fudbal. Ako ne argentinski. Neće biti nikad jedinstveni, to je potpuno jasno. Toliko vole svoje da ne znaš da li više mrze tuđe i na kraju ih je to negde prognalo skroz na drugi kontinent. Njihovi preti su emigrirali iz Evrope iz Evrope u Južnu Ameriku, onda su njihovi unuci morali nazad na Santiago Bernabeu da završe posao u Madridu, u nekom ruku matici, je li tako? Pa, veliki poraz za njih kao državu, kao naciju, kao simbol fudbalske, slobodne, neke poruke, pojave, jer su oni na mnogo načina i dalje najbliži onom iskonskom fudbalu, onom prav fudbalu koji je doveo do toga da postane toliko popularan. Mnogo se sada tu priča. Da li je CONMEBOL odgovaralo da se skloni?
Mislim da se sve svodi na to da neko jeste stavio ozbiljnu lovu u džep, ali činjenica je bila da je suština kad se podvuče da zaista niko nije hteo odgovornost da garantuje bezbednost nakon svega što se dogodilo. Oštećeni su, izgubili su privilegiju. Na kraju Boka može da tvrdi da onaj prvi napad što se dogodio i sve to, da je to uticalo, Boka je loši tim u ovom trenutku. Gallardo je bolji trener od svih Bokinih u poslednjih par sezona. Skeloto je na kraju ispao kukavica sa takvim talentovnim timom što nije napao više, što je čekao. River pokaže trenutke genijalnosti Marcela Gallarda, jer ono što River ima u napadu, da igra u Boki Juniors, Boka bi bila peta svake godine, da ne omalovažim Santosa, Borea, Lukasa Prata, ali takva je činjenica. Druga stvar, negde je to moralo tako da se zaokruži, jer se stvorila tolika tenzija da oni, eto, posle 100 i nešto godina rivalstva sad dobiju takav meč. U ovom modernom futbolu, modernoj eri. Tako da mnogo se stvari tu poklopilo da bude simbolično. Nekako kao da su Evropljani tu uzeli deo kolača za sebe. Aha, imate takav spektakl, pa mora je, dođe ovdje. Bilo je da li će da bude u Parizu ili Madridu. Nekoliko gradova se javilo jeste, za to. Jeste, ali na kraju, mislim da čitajući svakodnevno argentinske medije, mislim da je odmah svima bilo jasno zbog govornog područja i zbog jedne jasne računice izašao jedan jako lep članak na Ole Diario, koji je njihov tamo jak portal, šta sve donosi Madrid kroz benefite. I kažem, tu je neko na viđeno stavio lovu u džep i dosta ljudi na neviđeno. River i Boca su tu najveći gubitnici, s tim što onda ako River na kraju slavi titulu, jasno ti je ko je gubitnik, gubitnik, gubitnik. Samo Boca. Kako su reagovali igrači, mislim u tim utakmicama, navijači, kako je bila atmosfera posle? Brzo su se oni pomirili, u kom smislu sad ide ono, kako ja to kažem, srednjoškolsko ludilo. Znači sad mene boli i sad krećem da čeprkam po prošlosti. Krenula su odmah upoređivanja, da li je to veći neuspeh, taj poraz, nego Riverovo ispadanje u niži rang. Samo da ti objasnim, od svih velikana samo Boca nikad nije ispalo u niži rang. Znači, krenulo je sa San Lorencom, Racingom, najsvežiji u istoriji Independiente i River, jako bolne teme. Boca nikada nije ispala. Boca sada ima broj internacionalnih trofeja na međunarodnoj sceni koliko je Independiente, ali fali ta jedna titula u Libertadoresu. Međutim, jedna anketa, javna anketa, je bila postavljena na sajtu tog portala, da li je ovo najveća utakmica svih utakmica? 60% ljudi reklo da. Da. Dobro, jasno. U jednom trenutku i malo veće, znači 2 od 3 čoveka su rekla da. Što znači, ako izgubiš u takvoj utakmici, dugo će se rane vidati i oporavljati. Sad svako ima svog kostura u odmaru. Jeste. Znaš da je bilo u poslednjih par derbija onaj čuveni duh sa slovom B, kao ispali su u primeru B, kao to je podsjećanje Riverovih navijača na to košmarnu situaciju. Ali sad će biti duh sa M, verovatno, jest, na Madrid. Ali vidiš, ili Bernabeu. To je kao Feniks iz pepela. Oni su dotakli dno. Jeste. I onda se vratio Ramon Diaz, koji non stop u tom Riveru gasi požar, osvojio titulu prvaka, utabao stazu, a Gallardo je sve to digao na jedan novi nivo. I uvek je Gallardo nekako namešta mu se da mora da zapostavi prvenstvo, ali kupovi, super kupovi, Sud Amerikana, 2 Libertadoresa, čovjek postaje besmrtan. Priča se o toj bisti koju će negde da postave. Drugo. To je ono gde oni zaostaju. Oni dalje imaju, Boca je uzela 3 titula u poslednjih 5 godina, ali i dalje zaostaje 3 za Riverom. Jest. Tako da Riveru je Copa Libertadores bio rak rana. Kao što bi Juve menjao Scudetto za Ligu šampiona, jer ima 2, manje od Intera. Jeste, sad. I sad gledaj, nije Gallardo samo tu osvajao trofeje. Između 25 i 30 igrača iz omladinskog pogona je implementirano u eri Marcela Gallarda od sredine 2014. godine. Od tih 25 mladića, sigurno 7-8 je donalo novac od koje klub živi. Da računajući sponzori. Znači, zdrav protok novca. Toliko da se napravi taj suludi potez da se za 12-13 miliona dovede Lukas Prato, da se vrati. To je bio odgovor na te super transfere Boca Juniors. Veze sa životom nema taj transfer, ali negde Gallardo sad već nekako onako pomalo i nerealno brani to, jer je skoro dao izjavu da od svih napadača koji ima u klubu najkompletnije brato. On daje golove i on ima da je dao Liberta, ali ja ne vidim taj kvalitet o kojem se priča. Ali opet i sa takvim odnosom taj River i dalje igra na momente najbolji fudbal. Ko je najbolji trener, argentinski trener? Meni Gallardo. Cesar Menotti je rekao za Almirona kada je sa Lanusom osvojio titulu i kada je odmah sezonu posle igrao finale Libertadoresa. Jer struktura,
logistika, novac, kvalitet ekipe, možda jeste to veći uspeh nego Bokine domaće titule, jeste sigurno, sigurno, s obzirom na kvalitet, ali ono što Gallardo radi u kontinuitetu uz konstantno osvežavanje igračkog kadra, nisu to super zvezde koje River dovodi i vraća. Oni jesu recimo dali za Gonzala Martinez za 4 miliona svoje vremeno, što je dosta, 4 miliona evra. Ali ti živiš jednog Juana Quintera koji je bio mrtav na fudbalskoj mapi, pa ti donese. Santos Bori, Lucas Prato, ljudi promaše 5 šansi za utakmicu, ti opet budeš prvak Južne Amerike. Mislim da Gallardo ima najbolji spoj svih tih kvaliteta i mislim da je on, pa, već sada premašio svoju igračku karijeru, čini mi se. Ali, da bi zaista bio, ne znam sad, ne mogu ni da ga uporedim s Pochettinom jer čoveku nedostaje trofeje u Evropi, ali da bi bio zaista poseban, mora da dođe kao Cholo Simeone, da se negde u Evropi pokaže, jer jedno je Argentina sa tim sa tom mogućnošću da ti kalkulišeš i onda se pripremaš za kup takmičenja, a non stop si peti, šesti u ligi. To ovde ne bi, mislim, mogu bi u možda u Dortmundu ili tako dalje, ali u top 4-5 klubova ne bi bilo tolerisano. Ne može, jer posebno River imaju malo sreće, namesti se njima da pred kraj sezona osvoje kup, pa stignu do Libertadoresa. Pa opet finansijska injekcija. Ali u tih domaćih, mislim da je najbolji trener Marcelo Gallardo. Znam da ti je fokus na argentinskom futbolu, ali pričamo i o Argentincima. Gde vidiš šta će biti sledeći potezi Mauricija Pochettina i Diego Simeona? Ha, ne znam. Malo skačemo s temenu temu, ali me zanimamo. Pa ne, Simeone... Ne mogu da predpostavim uopšte. Ne, Simeone je neko ko... On je neko ko ne odgovara bilo kome. Znači, jasna je filozofija. Mnogo tu ima sličnih stvari, ne sličnih, nego sa Mourinhom. Ajde da kažemo limitiranost. Jer sad već čini mi se da Atletico postaje pročitan. Jeste. Fudbalska evolucija ne postoji. To je pljesnulo u lice Josea Mourinha po mom mišljenju. I dalje se igra fudbal po kvadratima. Ako Pep Guardiola dođe i dobije po nosu u Manchester City-u i uzme i odmah promeni koncepciju, prilagodi igru da postane opet mašinerija, a da nije klasična tika-taka, nego to ne trpi Engleska, znači mora i Mourinho da proguta po nosu i da malo evoluciju. Mislim da i Čolo se prilagođava, ali ne ali tako oni brzo. Veruju njega. Da li sam ugovor do 2025? Ima logike, zato što hoće talentovani i kvalitetni futbaleri i dalje žele da dođu u Atletico. Jer biraju takvog generala, oni kažu ako idemo u bitke, hoću da me takav čovjek vodi. Za Pochettina smatraju da je mnogo... Mekan. Da, i to, ali da je kvalitetniji u smislu da može da napreduje više, da on ima... Šta hoću da kažem? Nisam baš čitao da je neko izričito rekao, ali za Čola već tvrde da je možda dosegao limit trenerski, da je već postalo sve poznato što ima da ponudi, a Pochettino nije. Pochettino radi u jednom klubu koji je jako... Samo izvini, Pochettino i nećemo skrnaviti, ali ja ti garantujem da je to Pochettino. Pochettino, dobro. Eto. Ali ne, nećemo skrnaviti. Počeli smo tako, dobro, ba mašće rana je. Je li tako? To je, to ako je nešto izvorno u španskom blizu, to je onda to. Dobro, Tottenham ili Tottenham i sve, ali klub koji će, ako ovako nastavi da se razvija, biti ispred Arsenala i Chelsea u roku od 4-5 godina i koji zaista ima da ponudi u ovom trenutku sve Pochettinu osim globalne popularnosti i navike da se osvajaju trofeji. To je njihov, kad budu osvojili prvi, bit će im lakše. On ne mora da žuri nigde. To je klub koji je sagradio stadion, koji je prepoznao da je američko tržište jedino koje nije određeno prema klubovima, Azija, Okeanija, to se sve zna, Manchester United, Liverpool i ostalima šta ostane. U Americi toga još nema, tamo su najprodavaniji dresovi Paris Saint-Germaina i Neymara. I to je šansa za Tottenham koji koketira i sa NFL-om, sa New England Patriotsima, koji pravi svoj sestrinski klub kao što je City uradio u Njujorku i koji nosi američke marke Under Armour do skoro, sad je Nike i ostalo. Pochettino, ako ne ode negde, on će u nekom trenutku postati veliko ime trenersko i u Tottenhamu, zato što ne vidim da se drugi klubovi u Engleskoj, osim Liverpoola i Manchester City-a, razvijaju progresivno u pravcu u kom fudbal ide. Manchester United je poslednji i dalje nema sportskog direktora, recimo. I dalje je sve na Mourinhu koji eto, to nije mogao da izgura sa Edom Woodwardom i oni će se menjati tek. A to je recimo Tottenham uradio drugi. Čini mi se u Engleskoj da su drugi uveli kontinentalni način odlučivanja prilikom dovođenja igrača i sve da jednostavno rasterete trenera odnosno menadžera tih stvari, gde je njegov uticaj i dalje bitan, ali ima pored sebe nekoga s kim to radi. Tako da, oni koji teraju
Pochettina ili Pochettina iz Tottenhema u stvari ne vide u kom se klub, ne vide da on iako ne ode negde, naravno će prihvatiti Realovu ponudu u nekom trenutku, to je neminovno, ne, neće ih odbijati za uvijek, no, to je nemoguće, ali da ostane 10 godina tamo, on neće imati pad. A slažem se za Simeona da je taj hit koji je bio, to je bilo 2012. 13. kad su uzeli titul 14. i dalje to. Pa deluje mi da njegov trenerski stil sad ne može da ponudi nešto novo. Ne može sada da unapredi tu disciplinovanu igru i ratnički stil. Kao sad ćemo da umjesto karatea koristimo krav magu i tako ćemo sada ih iznenadimo. Karikiram, shvatio si šta hoću gažem, ali Tottenham je najzdravija sredina kada je reč o talentu fudbalera. Zato što ta okosnica i dalje postoji. Malo mi je krivo, meni nikad nisu bili dragi, evo sad iznosim svoje mišljenje da nikog ne uvredim. Generalno londonski timovi mi nisu simpatični, ali šteta je što taj engleski talent u ekipi, ta jedna veza uz te kvalitetne strance, Eriksen, Ali, Kane, što nije još 2-3 zvezde upotpunjena da se vidi u stvari koliko oni mogu da budu dobri. Jer ovako uvek im zafali nešto, to je kao neki vrhunski sprinter koji je uvek tu negde oko bronze 4. mesta na 60 metara vodeći. Bilo bi zanimljivo baš zbog Pochettina i zbog toga kako on razvija, koliko ti su se ljudi svi unapredili, nikoga nije unakazio on u Tottenhamu, nikoga nije vratio nazad. Englezi mogu da mu budu zahvalni za svakog engleskog igrača koji on, zato što koji god je bio plasiran u njegovu eru, prvi tim, on se razvio u standardnog reprezentativca. Od Southampton još. Tako da... Dobro, oni imali su stadion, imali su i čak i prelazni rok prvi u istoriji gde nikoga nisu doveli, ali... oni su na početku, ako dugo računaju sa Pochettinom, kao što Arsenal računao sa Wengerom na dugo, oni su u prvoj njegovoj eri završili stadion. Dok je Arsenal postao nepobediv na Highburyu i onda skupo platio selidbu na Emirates, jer je samom sebi postavio visoku lestvicu koju kroz štednju i kroz isplatu dugova i prilagođavanje na novi stadion nije uspeo da nadoknadi i pod Arsenalovim vodstvom zauvek pao na tu neku borbu za četvrto mesto. Arsenal je izmislio borbu za četvrto mesto u Premier Ligi. Čolo je zato bitan za Atletico, jer se u njegovoj eri preselila ekipa sa jednog od najljućih stadiona i najakustičnijih stadiona u Evropi i najlepših stadiona u Evropi, onog starog kova, na nešto moderno i novo. I Pochettino sada ima sve. Ima najmoderniji centar za trening u Londonu, ima klub koji se razvija i koji će na nekom drugom kontinentu zaraditi lovu koju će on moći da troši, tako da čini mi se da u ovom trenutku, da će recimo već sledeće sezone možda Manchester City i Liverpool dobiti ozbiljnog, vidjet ćemo prelaznog roka naravno u junu, ali čini mi se da će dobiti ozbiljnog takmaca bar za prvih 6-8 meseci, pa ćemo da vidimo kasnije kako će to da izgleda, ali Argentinci konstantno dolaze. Svake godine se pojavi neko nov, neko bude one hit wonder od jedno leto, neko nikada ne postane ništa. Koga vidiš od klinaca iz njihove lige u Evropi? Svaki Riverov momak je strašan. Ferreira, zakovan sad klauzulom 25 miliona. Palacios, na momente takva rutina u dominaciji na sredini terena. Vidi se da je dete... da je mlad kad neki prost pas u napred zakaže, ali nije džabe koketirao Real. Ali igra u napred. Ma ne li bi se da krene, da on u svemu tome napravi tri poteza, oduševite i onda četvrti koji treba bude najlakši pogreši. Ali to ako bude prevazišao sa zrelošću, to biće baš onaj pravi moderni vezni fudbaler. Ima osjećaj, ima kreaciju. Nije to sad majstorstvo Zinedina Zidana i to da približim ljudima, jer ne znaju oni toliko argentinske uslove, ali Ferreira će da bude strašan zato što ima strašan prekid, slobodan udarac i to biće produktivan. Može da igra loše i dosta je takvih južnoameričkih utakmica. Ništa se ne dogodi 70 minuta i onda će onda namesti loptu, bam! E, i on je klinac, dete. Alvarez, ok, možda ne bude to kvaliteta. To su Riverovi klinci. Boca ima neke svoje bisere koji na mala vrata idu u inostranstvo, ali Boca, kao najveći klub u Argentini po mnogim parametrima, guši svoju decu jer ne sme da trpi rezultat. I nijedan se nije ustalio. Nijedan trener nije našao pravi balans kao Gallardo kada klincima daje šansu, jer Boca samo traži taj rezultat, taj pritisak, to proklestvo sad 7. Libertadoresa.
koji bih stavio u rame sa Independijentom, ali po broju trofeja bih digao gore, međunarodnih trofeja. I kod njih sad, evo da ti kažem, taj Balerdi je otišao u Dortmund za dobre pare, a čudna je priča. Ja ga jednom nisam, dva puta sam ga komentarisao. I to, znaš kad, kada je otišla Barsa Boka na Djavan Gamper turnir i krenuli da pišu argentinski mediji da ga Barsa traži, posle toga u sistemu rotacije kod Skelota dobije dva meča, solidno odigra, već fizički zreo futbaler, ali ima tu da uči o futbolu mnogo, i odjednom Dortmund. Niti si ga video kako treba, neko je drugi, verovatno skauti nisu džabe uradili. Mada ja i dalje verujem u menadžersku magiju Južnoj Americi, baš verujem da to ide... Ja te daleko od očiju, daleko od srca. Ja ovdje te... skokneš vikendom, pogledaš u dodare, vratiš se nazad, tamo malo dalje da se skokne. Ali ne pa... samo to, nego sad ja i ti sednamo, ja te odvedem u najjači restoran, šarmiram te, osmesi dobre priče i kažem ti, Balerdi, to će biti tvoj pun pogodak. Ja tako zamišljam, nemam dodatak. Slažem se. Zato ti kažem, Riverovi klinci, naš ko je najproduktivniji, skoro sam radio, ne mogu da se setim, 9 svojih dečaka i dva sa strane, dve njuške sa strane. Ne mogu da se setim, ali najproduktivniji u poslednje vreme ti je Velez. Prosek godina 23, recimo, sve omladinski pogon, sem nekih igrača sa strane. Sve su osvojili u istoriji. Gabriel Heinze koji se uklopio fenomenalno i evo ih polako kucaju. Ne može benefit finansijski toliko da im bude da mogu da pariraju. Sad će igrati, što je meni krivo, Copa Sudamericana nisu takmaca za finale, samo će se umoriti od Sudamericane za prvenstvo, da probaju da se dokopaju neke bolje pozicije. To je klub koji je privoleo Chilaverta svoje redove, pa je bio šampion, pa klub koji je došao maltene rame uz rame da se priča o njemu da dobije status derbija Buenos Airesa. Znači, jedan od retkih, baš iz Buenos Airesa, koji može ono da kaže se da je San Lorenzo u poslednje vreme razvio veće rivalstvo nego sa Urakanom. Da se razumemo, i dalje je to klasiko za San Lorenzo, najveći sa Urakanom. Ali razvila se neka netrpeljivost sa Velezom u poslednje vreme. Lep dres. Jeste. Meni, iskreno, ovako da ti kažem, sad, pričam o argentinskom futbolu, dres River Plate, možda najlepše rešen dres u istoriji futbola. Tri boje, jedna crta, kad pogledaš onako, ne postoji loš dres. Jedino kad pretjeruje sa nekom reklamom ili kad ih neko stavio nešto da sija. Sad su izbacili lošu garnituru, po mojom mišljenju, maskirana neka kombinacija. Dobro, to ne govorim o osnovnoj. Ali, svaka varijanta, baš, posebno kad stave onu rusku kragnu sa tri dugmeta. Minimalizam, onako, samo za grad. Znaš, sad malo, tebra za grad, tebrice za grad. Dobar ti dres. Pa to. Tako da... Umeju, stvarno mi je futbol. I njihove reprezentacije, i kad su dobri, i kad su loši, ne gledaš osobnu utakmicu, ne gledaš lošu utakmicu. Zavisi kako percipiraš. Recimo, meni pola redakcije je užasno to kad treba da komentariš Argentince. To je stvar percepcije. Meni su i dalje najpošteniji, jer 15 minuta ljudi ne zanemaruju činjenicu. U kost, drugo kolo prvenstva. Kost, prvi 90. minut u kost. Postoji situacija da... Izvini, nema. 10 minuta lopta ne mora da izađe van terena. Kakav je ritam? Nećeš ti vidjeti ništa tu. Ni dobar centaršut, ni kontru sa drugog straja. Znači, to će da negde bude ni tamo, ni vamo, ali ti ne možeš to da iskomentarišeš pavon, nego ti moraš da pratiš. Da. Dešava se, jer te oni tako povuku. Da se razumemo. Imaju lošu odliku kada postoji bojazan od neuspeha. I onda idu krilaticom, bolje da odbranim bod, nego da napadnem tri pa da izgubim. Važnost utakmice, povlačenje ručne. Ali ajde da pričamo važnost utakmice. Koliko je evropski futbol osakaćen kada važnost utakmice dovede do dva meča iz XOX 0-0-1-1? Niko neće da previše rizikuje, posebno kad je futbol postao toliko isplativ. Ako njih, zato što nije toliki novac, zna da se desi. Ne znam, meni će reći, subjektivan si, ne vidiš to tako, meni su oni... Najbliži ali u nekih kako... stvarima su progresivniji i napredniji od Evropljana. Ja im toliko zavidim na tome što su zbacili pravilo gola u gostima da ne mogu ti opišem. To toliko, zašto bi bilo, na bilo kom stadionu gol važio dva u odnosu, igraš utakmicu jednu kod kuće i jednu u gostima. Ovde su tvoji navijači, ovde su njihovi navijači. Zašto bi naš gol tamo važio dva, a ovde jedan? Jeste. Pazi sad, Libertadores ti donosi kroz osminu finala, četvrtfinala i polufinala gol u gostima pravilo. U finalu su ga ukinuli
Ali se pokazalo, ne bismo gledali produžetke u Madridu. Sad sam hteo da ti kažem. Ne bi bilo onog spektakla. Ovakva utakmica, koja je smrt ili život, to je za, sad ću da ti onako zvučim, neprofesionalno, 100 evra dva puta iz X u X. I da ne žališ. Ako te ne zanima, ni da ne gledaš i da ne drhtiš. Znaš, ono sedenje u kladionicama, pa kad se zaključuju kvote, što se kaže, vrlo retko bi bilo zaključene kvote. I bio bi ubijen derbi. Ovako dobiješ ono prvu utakmicu, ovakvu drugu utakmicu, da je Skeloto drugačiji trener. Da nije bilo tog nekog razmimoilaženja Tevez, da je on verovao u neke druge igrače i tamo vamo. Taj meč bi bio još bolji. Ja garantujem. Jer River kad dobije pravog takmaca, to nema, onda to kreće. Kreće, povuči klop. Broje se Bojeni kao u boksu koji izdrži na nogama. A Boka je bila, napadala je na domaćem terenu, neke stvari su se poklopile, ali nije to bilo tako. Kakav talent imaju, dosta se provlače na individualni kvalitet, to sam hteo da kažem. Magični su, najveći su, najpopularniji su, ali kako imaju te igrače, taj kad neko bljesne, oni dobiju ono što su gušili 60 minuta. Zato mi je malo krivo, ali dobro. Dobro, dok ne pogode trenera. Kad budu povodili trenera, osvojit će ponovo. Sad su malo konkretniji, da, ali izgleda njima radi samo ta priča kao što je Bianchi, znači te neke veličine koje dođu i ta neka njihova aura. Kao ne znam, sad lupam gospodari prstima, pa Gandalf dođe i ono kao, e tako, i neki veliki trener, i onda oni osete tu auru i sve krene kao u bajci nekako. Jer oni stvarno su... A dobro, to je haos koji mora da se uredi. Jest. Haos je na tribinama, i u klubu, i u medijima, i među navijačima, u kafićima, u delu grada. Sad je bitka za novi predsjednički mandat. Angelik je izgubio mnogo glasova zato što se desilo ovo što se desilo, ovaj poraz. Smatrali su da je bio nesposoban jer nije izboksovao nešto bolje za zelenim stolom. Da je tu izgubio bitku. Drugo, on se nada mandatu zato što će biti mnogo para u gradnji novog stadiona. Inače, to je zanimljivo. Prvi stadion im je projektovao Slovenac, a za drugi stadion novi opet je Angelik našao Slovenca kao arhitektu. Neverovatno. Ako bude prihvaćeno to. Jer je bila opcija da se ona njihova čuvena kao fancy tribina, koja nije tribina, nego ona je lože, da se to preuredi ili da se izgradi novi stadion, to je La Boca naselje njihovo, na prostoru stare železnice. Tu su kupili zemljište, imaju zemljište, to bi moglo da nikne novi stadion. Da li, šta bi ti uradio? Sad, teško pitanje, ali, znaš kako... Liverpool i Manchester United su uspeli da od svojih starih stadiona, malo po malo, i Liverpool još radi, tek je dve tribine uradio, i radit će još dve, i United se već proširio u najveći stadion. Mislim da je to bombonjera, magija, to zemljište, mislim da je to... Sahranjeni su ljudi tu, ako ništa više. Ako nađeš pravi koncept, mislim da je to rešenje. Sad kad si pomenuo Liverpool sa novim radovima, koliko će imati? Pa sad je već na 55 i će na preko 60. A koliko ima novi Tottenham? 60, tako nešto. Dobro, zato što meni malo sramota da Liverpool ima manji stadion. Dobro, ali oni rade deo po deo i neće se seliti, ne mogu da idu na Wembley. Gde će da idu? Na Goodison. Ne, jasno mi je, nego negde gledam, nemam pojma. Ne znam, drago mi je što to i dalje će biti Anfield, neće biti novi Anfield, tako da. Vidjet ćemo na što će da se završi. Ajde da te pitam nešto što gledalci poslednji ne očekuju. Iskočit ćemo malo iz futbola zbog toga što je Sreten Rašković savršen sagovornik za to. To je moj kolega sa TV Arena Sport koji prenosi sa jednakim žarom i stručnošću i futbol i rukomet. Neko ko sa isto žara prati i futbol i rukomet. Ove nedelje igramo sa Hrvatima, prvo u Beogradu pa u Zadru. Neću zaboraviti utakmicu polufinala koju smo dobili u areni, kada mi je zasmetala izjava Slavka Goluže koji je rekao da ovo je jedino mesto gde Srbija može da pobedi Hrvatsku u rukometu, misleći na suđenje. Ja ću to pripisati atmosferi i domaćem terenu. Za sada se ispostavilo da je u pravu. Pa činjenica je da je to bila jedna domaćinska epizoda i da ljudi različito vide. Možda sam ja znao manje o rukometu 2012. nego danas, ali sam već 2012. imao solidan broj prenosa za sebe i gledao sam turnire gde je mnogo više bilo domaćinske atmosfere. U smislu nekog suđenja, moje mišljenje je da je Srbiji tada dopušteno da igra manje modernog rukometa. Odnosno, ruka je sporije podizana za pasivnu igru i tu je Srbija dobila benefit jer neki napadi su duže trajali. Danas bi bilo mnogo više panike i konfuzije. Ali, u tom trenutku, ja mislim da je srebro bilo sasvim zasluženo.
Tog dana Hrvatska nije bila oštećena. Ja Hrvatska je znala šta može da očekuje u smislu odsuđenja. Nije bilo nikakvih novih iznenađenja, favorizovanja, spornih odluka. Ako već upoređujemo s ovim što im se dogodilo protiv Nemaca. Perfektnih 57 minuta i onda jedna odluka koja direktno odluči. Znači, ne sad ono idemo kao mi smo vas malo ukrili, malo su vas ukrili sudi u Beogradu, ovi su vas mnogo. Ne, nego ja mislim da, znajući šta može da ih očekuje, nisu bili dovoljno spremni u tom trenutku. Ta generacija, fenomenalna generacija, je rekla svoje s Bogom, jer to se više nije ponovilo. A šta možemo sad očekujemo? Ništa. Ne mislim na ove utakmice, ne mislim da ove momke omalovažem, ja ih mnogo volim, oni to znaju kako smo ih prenosili, nego više treba se pomiriti s tim da ne očekuješ ništa jer možeš da dobiješ mnogo više. Bravo. Šta hoću da kažem? Moramo se pomirimo s tim da smo postali mediokritet, da igrači više nisu nosioci svojim klubovima, da sazrevaju na neke druge načine, da su nama dobro pokrivene pozicije krila i golmana, da to nisu situacije kojima možeš da rešavaš. Mnogo se vrti oko bekova, te momke treba izbrusiti, dati im šansu. Sada je Nenad Perunjučić ušao u taj ciklus, treba ga pustiti da se vidi. Moje mišljenje, evo sad kažem javno, ako se ne plasiramo na evropsko, što postaje izvesno s ovim jednim bodom protiv Belgije i Švajcarske, treba se dobro zapitati da li selektoru treba dati šansu, jer je Nenad Perunjučić... To nisu utakmice u kojima je trebalo da izgubimo. Poenta je što ne može se suditi Nenadu Perunjučiću kao nekim drugim, jer je on preuzeo ulogu toga da sve podmladi i da krene iz početka. On sam će znati, zbog svoje igračke karijere, pratit će ga prokletstvo da kao trener ne može to da dostigne još uvek. I verovatno pati, on sam zna koliko pati zbog toga. Ali Srbija kao Srbija, bez obzira koga on zove ili ne zove, više ne može nikome da preti. A da li naša reprezentacija ima sve što je potrebno kad se okupi? Da li... Ne može više o tome se priča. Zato što, sad ću ti reći kako... Tebi... Znaš šta te pitam, da li je uvijek do trenera? Pa, kao do njegovih odluka, ne, da li oni imaju sve što treba da imaju, pa sad kao eto? Pa, trebala bi cela jedna nova emisija i sad bi ja ušao u neko neistraženo polje koje bi meni možda za moj dalji posao donalo probleme. Ne mogu sada da ti odgovorim tako, ali konkretno ću ti reći to što si mi pitao, ne. Dobro. Znači, nije jedan faktor, nije čovek koji stoji iza struke, nije 20-30 godina se vuku neki loši potezi, nagomilali su se... Da li je možda neko činio loše, a hteo je dobro, da li je neko bio stvarno maliciozan i tako dalje, ali nama se vraća za ono što je rađeno godinama u negativnom smislu. Ali pozivamo ljude da dođu na utakmicu. Obavezno, da Pionir navijaju, pun. A za Srbiju da navijaju? Zato što, evo ja lično iz moje perspektive, želim da vidim te mladiće koji su osporavani svakog dana, pa nisu više ni mladići. Želim da ih vidim da u okolini svoje porodice i pred barem 5000 ljudi protiv takvog rivala koji izvlači iz tebe maksimum, da vidim koji je to limit uz neke poteze. Srbija ima strašne golmane u ovom trenutku, ljudi ne prate, ne znaju, meni je tužno jer mene svi moji drugari, ne krivim ih, pitaju pred veliko takmičenje ko nam igra ili igra još uvek on. Da se razumemo, rukomet je pre svih drugih sportova na ovo podneblje donosio medalje i ozbiljne rezultate. Ne želim da sad nešto upirem prstom, mi jesmo zemlja košarki, ovo i ono, ali dokazani stručnjaci revolucije, odbrana 3-2-1, klubske, reprezentativne titule, prvo se slavilo to, pa onda neke druge stvari. Srećno, momci protiv Hrvata i hrabro. A tebi hvala što si bio i pričat ćemo još. Argentinci igraju cele godine, biće tema. Velika čast, možda se namesti opet neki River i Boka kako izgledaju ovaj... Možda je ovo samo bio uvod u neku ludu eru da se oni sreću non stop. Onda ćemo često sedeti. Ništa, idemo na kafu.